istoimena pesma, majko, obožavam. Da li se bar jedan zove Sanja Vučić, Sanja? Ćao, ja sam Sanja Vučić, ovo je igra muzičkih asocijacija. Uglavnom ljudi misle da kad kao znaš da pevaš po ceo dan, ali to uopšte nije istina. Volim da pevam pod tušem, to je u stvari kao nepisano pravilo, ali kad, da, znam, kad mi tipa uđe neka pesma u uho, znam da je pevam po ceo dan, pa mi se smuči i onda tako u krug. Volim da se takmičim, ali ne nužno, ne moram da pobedim svaki put. To, eto, volim, važno je učestvovati. Ja sam jedna od tih. Ćerka. Može ćera. Mario, ćero, mori, Mario. Mamino, pile, mori, šareno. Izvorna pesma, Mario, ćero, mori, jako je volim. Ne postoji neki konkretan izvođač, prosto je narodna pesma i svi je pevaju redom. Pa i ja, čestitam si, pa i me. Želja. Imam par pesama. Čekaj, ali ovo ću. A moja želja si ti oseti dodir moje ljubav lutkom, priđimo se bareu. Cvija, naravno, svi znamo. Ja Lupiću, mislim da je tipa 2009, 10, 11, jedna od te tri godine. I ovaj, naravno, srednja škola, svi to pamtimo. Mislim, ko je tad išao u srednju, ja sam išla. Cvija. Durinjo, ha! Bleja, bebe! I'm gonna be iron like a lion in Zion. Lion, Lion, Zion, Bob Marley, jedan od mojih omiljenih ono, roots reggae izvođača. Piće, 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 piće. Joj, piće, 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 pozovi me na piće. Kako ide, ljudi, dajte na, stvarno ne znam, čekaj. Mogu na stranim jezicima, jel? Pošto mi pade na pamet jedna svaki put. حبيبي يا نور العين يا سر الخياني عاشق بالسنين وغير الخباني حبيبي حبيبي. To je pesma Amr Diaba, naravno na arapskom jeziku, na egipatskom dijalektu. Znam je zato što sam studirala arapski. I to sam baš, mislim, od tih dijalekata baš sam uzela egipatski i jednom sam pevala tu pesmu na ispitu. Pa položila sam. Desetka. Sunshine. Don't blame it on sunshine, don't blame it on the moonlight, don't blame it on the good times, blame it on a boogie. Sad nisam sigurna da li je bilo je Jackson 5 ili Michael Jackson kad se već osamostalio, ali ovaj Michael je svakako peva i to mi je ono stvarno jako draga pesma. Stvarno da se ponavljam, kažem najemljenija, mnogo volim tu pesmu. Ti i ja od danas do sutra zajedno bez mira i sna. Ti i ja od noći do jutra posle ko zna. Generacija 5, pesma Ti i ja, jedna od ono top 10 mojih omiljenih Exiju pesama. Okay. Stigla me majko, svaka suza tvoja, ona više nije ljubav moja. Darko Lazić, nezaobilazan na svako moguće nastupu svih mogućih pevača, mislim da je to hit decenije. Istoimena pesma, majko. Jel mogu kao u množini, jel? Pusti da ti svira, duša gine od tišine i ne boj se buke, to što svira to su ruke. Eto, to je isto. Ono, tipa Darko Rundek. Obožavam. Ok, sad ću da budem, slušajte sad ovo. Dunavom brodovi plove, da li se bar jedan zove Sanja Vučić, Sanja. Fantastično. Mislim, pripremila sam se da brzo razmišljam, tako da mislim da je to bilo. Ali i dalje ne mogu da se sjetim, koja je bila reč? Piće, piće. Piće nas ubilo, nešto? Lupam, nema pojma. Nema.